To su dečije bolesti, baze, proći će. Pomeraj škole, pa šta mali, ništa strašno. Udarila sam je. Aj, vre, su roditelji udarali stavu i tu glavu, pa nismo ništa. Da ti slušaš te ne bilo? Naravno da ne. Naravno da ne, možeš bar da me pogledaš kad ti priča po detetu. To je i tvoje dete. Slušaj, sin, u ovoj kući neko mora i da radi. Hajde, neko mora da zarađuje, a taj sam ja. Dok ti ovde izigravaš brižnu majku, sveticu, ja moram da zarađujem. Da biste vas dve imale šta da jedete, da pijete, da idete na skupa putovanja, da nosite skupe haljine, fensi, cipelice, torbičice, e, zato ja moram da zarađujem. Komisija za rodnu ravnopravnost opštine Aranđelovac u saradnji sa Centrom za kulturu naše opštine je organizovala jednu zanimljivu predstavu u dvorani Park pod nazivom Srećno mesto. Više detalja o samoj predstavi čućemo od rediteljke Angeline Lukić. O čemu zapravo govori predstava Srećno mesto i kako da zapravo pronađemo to srećno mesto, verovatno je svuda oko nas. Kako god da pogledamo, mislim da je ipak srećno mesto u nama i da sve ono što tražimo okolo, ipak treba da najpre tražimo i pokušamo da pronađemo u sebi. Ovo je jedna, nažalost, priča za koju sada mladi ljudi kažu da je u trendu posle ovih nemilih događaja. A nažalost, ti naši nemili događaji su se dešavali mnogo pre ovoga što se sada, što je doživelo svoj vrhunac, mada mislim da nije doživelo svoj vrhunac, već da je ovo, kako bih rekla, onako kako smo posejali, tako sada žanjemo. Ovo je priča o devojci od 17 godina koja se nije snašla u, rekla bih, u ovom vremenu, u odrastanju, ne ide joj nigde ni u školi, ni u porodici, ni u društvu i na kraju odlučuje da sebi oduzme život. Iako je ovo, zapravo to je ideja ove predstave. Mi smo je radili negde 3 meseca i s jedne strane na sreću niko od nas koji smo radili ovaj komad nije imao iskustva sa suicidom. I ja sam želela da pošaljamo nekakvu univerzalnu poruku, dakle da se ovaj komad ne završi niti lažno srećno, niti nesrećno, jer se onda šalje poruka da je sve besmisleno. A sa druge strane, znači, ništa nije besmisleno. Uvek postoji rešenje, samo je do njega teško doći. Tako da ova predstava ima otvoren kraj. Na svakome od gledalaca je zapravo da izmašta taj svoj kraj i da se kroz svoju identifikaciju sa glavnom junakinjom odluči kako će završiti ovu predstavu. Kažem, nažalost, termin koji moja deca sa kojom radim koriste je da je u trendu i nažalost mislim da će biti sve više ovakvih predstava s jedne strane nažalost, a sa druge strane na sreću, jer mislim da je dramska forma jedno jako sredstvo, naročito za mlade, i da na njih možemo da delujemo upravo preko dramske forme na mnogo zanimljiviji način, odnosno mnogo lakše možemo da im približimo i ponudimo rešenje za neki problem. Mi smo juče igrali i posle premijere prvu reprizu za Valjevsku gimnaziju i u sali je bio potpuni muk, a to govori mnogo. Kad igrate predstavu za srednjoškolce, a u sali bude muk, to na žalost ili na sreću znači da su se identifikovali sa celom ovom pričom. Nažalost, to je ono čime zapravo i ne možemo da se ponosimo, a to je da svako od nas može i da se prepozna u određenim segmentima ove predstave. Dok smo radili ovu predstavu, ja sam insistirala da se prikaže ta porodica, da tu zapravo nešto nije u redu, da oni, zapravo tragali smo da li treba da se posvađaju onako žestoko ili da se ne posvađaju žestoko. Zapravo to nije ni bitno. Znači, naša deca, i mala i ona koja će porasti i koji su sad tinejdžeri, žive nekakvu virtuelnu stvarnost i koliko god nam se činilo da imamo slobodu, mislim da su oni zarobljeni pre svega sami u sebe i da tu leži glavni problem.
Šta hoću da kažem? Hoću da kažem da nije ni bitno kako se roditelji na kraju u samom manifestu ponašaju. Ono što oni žive svakog dana je pritisak koji oni trpe svakog dana, ponekad biva pasivno agresivan, ne mora biti agresivan. To što se u tim dušama dešava, mi odrasli moramo da pokušamo da shvatimo i vratit ću se na početak našeg razgovora da moramo početi od sebe. Mi odrasli, da bismo svojoj deci ponudili nekakvo bolje rešenje i nekakvu bolju budućnost. Predstava je inače prvenstveno namenjena srednjoškolcima, ali i starijima studentima, zašto ne upravo zbog problema koje obrađuje, a to su ključni problemi koji se tiču tog perioda odrastanja u kojima svako od nas prošao kroz neke određene faze. Da li zapravo sama predstava donekle treba da pomogne u pronalaženju rešenja? Kako ste sami rekli, nakon prethodnog izvođenja predstave zavladao je muk, možda smo na dobrom putu da upravo srednjoškolcima ukažemo na pravi put i da im pomognemo da ostanu na tom pravom putu. Odgovor nije jednostavan. Da je jednostavan, onda bismo svi mi otvorili neku knjigu, pročitali šta treba da radimo i onda bismo se tako ponašali. Ali nije tako. I ova predstava je namenjena ne samo tinejdžerima, ona je namenjena i roditeljima. Ona ne nudi rešenje, ali opominje, upravo zato što postavlja gomilu pitanja. I čini mi se da i treba da postavljamo gomilu pitanja i jedini ključ je da sami pokušamo svako za sebe da pronalazi odgovor, da analizira samog sebe i ono šta je on u ovom svetu i da odatle crpimo sve ono što je potrebno. Mislim da je moguće da se promenimo. Mislim, kao da je došlo do nekakvog vrhunca. Sve ovo nam pokazuje da je zaista neophodno da se promenimo, da ne bismo stagnirali, odnosno nazadovali. Nemoj da pričaš, nemoj da čutiš, nemoj da lažeš, nemoj da razočaraš roditelje, nemoj da piješ, nemoj da pušiš, nemoj, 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 nemoj! Valerija Belušević je glavna junakinja današnje predstave koja će biti odigrana u Dvorani Park. Predstave Srećno mesto. U predstavi vaša uloga je neshvaćena tinejdžerka. Kako zapravo izgleda biti neshvaćeni tinejdžer, odnosno tinejdžerka? Koji su to problemi sa kojima se srećeš i kako prevazići sve te probleme? Moja uloga je 17-godišnja devojka koja se jednostavno nije pronašla u svijetu oko nje i koji nekako nju ne shvata i ona njega ne shvata. Dakle, tu imamo probleme sa porodicom, u školi, sa društvom, dosta je vršnjački zlostavljena i jednostavno nema na koga da se osloni i kroz predstavu možemo da vidimo da čak i kada pomisli da je našla neku podršku ili nekoga, ispostavlja se da nije tako, da se njeni problemi nastavljaju, da ti glasovi u njenoj glavi samo šalju te neke crne misli i da kroz celu priču pokušava da se izbori sa svim njenim problemima i da konstantno traži neku pomoć koju ja mislim da je tema ove predstave poprilično aktualna ne samo kod nas nego širom sveta, ne samo i kod tinejdžera nego i kod svih ostalih starijih ljudi i mislim da pomoć treba da to nešto treba da nađemo i u sebi, onda da se nekome obratimo za pomoć, da sa roditeljima porazgovaramo o tim našim problemima, ako nas oni ne shvataju, da nekako zajedno sa njima stvorimo taj neki kontakt i tu neku povezanost. Da li je bilo teško pripremiti se za ovakvu, inače zahtevnu ulogu? Gde si zapravo pronašla neki model i neku inspiraciju? Jeste bilo teže zato što ja nisam nikad imala situaciju kakva je imala junakinja u ovoj predstavi, na sreću. Međutim, inspiraciju i sam mogla da vidim i u školi, i u društvu, i na internetu, pošto je to svuda oko nas. Tako da u tom smislu bilo mi je lako da se osvrnem i nađem nešto na što mogu da se ugledam, tako da kažem. Rediteljka nam je rekla da na kraju ove predstave nemamo jasno tumačenje šta bi zapravo bila pouka iz tvog ugla, šta bi bila pouka svim tinejdžerima. Hoćemo da pošaljemo poruku da to srećno mesto tvuči negde u nama, da smo mi to srećno mesto
i da samo ako mi želimo možemo da ga zapravo pronađemo. Što se tiče šta se desilo na kraju sa glavnim likom, to ostavljam na publici da ona napravi svoje neko mišljenje, pošto je to ideja cijele predstave, da svako stvori svoj neki utisak i neko tumačenje, ali ja ipak mislim da je junakinja uspjela da pronađe svoj srećan kraj.